Tata, jel si ti siguran da smo mi Jovanić, a ne Jovanović? Idemo, radimo! Plasiram se Viki jako. Kako nije pogledaj da sedim na Louis Vuitton Cass? Šta je problem? Ti više izgledaš poš, a ja više izgledam kao uličar. Šta je sad i u papi? Molim vas ljudi, uozbiljite se. Što će biti kasnije? Volim Dunju puno. Znam da niste očekivali da se nalazim sada u studiju, međutim, ovaj vlog, kao što sam već najavila na mreži, bit će malo drugačiji i ja ću vam odgovarati na pitanja koje mi najčešće postavljate. Doduše, ne toliko u komentarima, koliko preko maila, preko DM-a i tako dalje, tako da će to biti nekih desetak najčešćih pitanja na koje želim da vam dam odgovor. U top 3 najčešća pitanja koja me zaista pitate non-stop jeste čime se ja u stvari bavim, koji je moj pravi posao i tako dalje. Idemo, radimo! To je to, gotovo. Switch mode, on, razi. Pasi zapravo. Molim vas ljudi, uozbiljite se. Kasiram se Viki jako. Skupio sam 7 soma. Sad mi fali još 3 soma. Onda ću da imam 10. Ako ti život nije lep, ti kao nekad potvirem, a nje zove priče, izlazi. I ovdje je jedan od najvećih likova u Beogradu, najveća faca, najveći kralj, to je Nemanja Marić. I ovdje je kraljica starog grada Novog Sada. Da, da. Znači, ne vi na kafi, pa je to super, a vi outfiti, pa je to sranje, nego kafa, a kako nam je do jaja i onda kao svako svoje, kao ne priča. Rođendan ili možda neka svadba? Ja sam ušla i počela sam da razvedam levo desno, zato što se ja osjećam kao da sam kuma. To da dugo pravimo i kafu na 3 drugi put. Spremni za treću epizodu danas. Ne, možda da budem u sebi mjesto prostitutka, manekinka iz Dubaja. Tako da mu polivaju, gornim vam neke mele tečnosti. Ja hoću stvar da se, dođem u tebe ko sada okor, šlat bez tebe, obraza puna. Mnogi ljudi misle da mi vodimo taj posh life. To nije tačno. Kako nije pogledaj da sedim na Louis Vuitton Cass? Šta je problem? 4 sata. Da, moraš pridržati, pa onda. Ovo da stavim na... U životu je važno imati pravog prijatelja koji želi da goriš u svakom momentu, to je svaki dan objašnjava. Da mi objašnjava, ali ja radim. Ali ja to i radim. Dakle, pravi prijatelji, prave struk za tebe. Ovako to izgleda u mom srcu kada mi riba dođe za grad. Broj da, znači jeste biti. Ovo je kao da sam došla na svoj party, pošto su svi ljudi koje znam. Da li sam ja preterala sa outfitom ili je Vlada bio na trčanju? Jovana Izabela razvalila. Nemanja hairstyler razvalio. All the time when you're beautiful. I need sexes from my exes, I need one second chance. Ljudi, ja ne mogu da vam objasnim na što liče moje stopala, samo malo. Znači, vidite da mali prst nema. Ajde, čao. Tako da bih zaključila ovo pitanje time što bih vam rekla da ja nemam posao pored ovog posla, da je ovo posao od koga ja živim i mogu da kažem da mi je ovo posao full time posao pre neke 2 godine. Naprimjer, 2016. sam počela da živim od ovog posla, iako ovo zvuči kao u američkim filmovima, presrećena sam da radim ono što volim. Jedno od također najčešćih pitanja koje mi najčešće možda ostavljate na YouTube-u jeste šta je meni mira. Moraš da kažeš javno, da li me voliš? Ne kontrolišemo. Da me voliš ili me ne voliš? Volim Dunju puno, puno. A ovo sad moraš da kažeš? Pa volim te inače. Znaš da me ljudi pitaju da li si mi ti baba ili mama, znaš?
da to iko izgledaš mlad. Iskren, najiskrenije ti kažem, ozbiljno, svi me pitaju. Zamisliš kad bi te ja podmladila, jednom da te našminkam, mogu da ti jedan našminkam? Ajde, ali kad se ofriziram, neću vas. Može, i kad ne budeš nosila tu majicu sitan Đorđevak. Dobro, lako je skinuti majicu. Dakle, Mira mi je baka, ali je jedna vrlo moderna baka koja dan danas vozi auto i koja je uvijek bila modernija od svih baka mojih vršnjaka i hvala Bogu da kucem u drvo da je takva i ostala. Pretpostavljam da ovo pitanje između ostalog mi postavljate zato što ne pokazujem svoje roditelje i često dobijam poruke da li imam roditelje i tako dalje. Oni koji me znaju, znaju da ih imam. Imam naravno mamu, tatu i imam rođenog brata. Međutim, oni nisu u tom fazonu da se snimaju, što ja apsolutno poštujem, a sve i da oni žele, ja to ne bih želela. Nikada od svog života nisam htjela da pravim reality, to mi je bio jedini cilj kada sam počela da se bavim ovim poslom, a posebno mi je to bio cilj kada sam počela da radim vlogove. I prosto morate da razumete da je neke stvari stvarno želim da sačuvam za sebe i ja mislim da je to potpuno okej. Okay. Sljedeće pitanje bi bilo koje su to tri stvari bez kojih ne bih mogla da živim. Prva je svakako baby, iako ona nije stvar. Ti si moja čokolada. To je jedno biće i ja ovo osobno mogu da kažem osoba koja je prošla sa mnom kroz moje najgore i moje najbolje. Strašno sam vezana za nju, znači od svih ljudi na svetu najviše sam vezana za nju, sa njom ležem, sa njom se budim. Kako je to poza? Ko još tako spava? Da li je realno, da li je realno? Druga stvar bez koje nikako ne mogu jeste jutarnja kafica. Dakle, ništa bez moje jutarnje kafe. Ja trenutno obožavam bar kafe dot kafe latte. Dakle, dva omiljena ukusa su mi cappuccino, koji inače ima dve ove kapsulice. Jedna je kafa, druga je mleko, a druga je kafe latte koji ću sada da pijem. U poslednjem koraku ne zaboravite da i ova kafa treba da bude u boji vašeg trenutnog pudera. Vidite, tačno se vidi da je leto zato što mešam ova dva proizvoda. To kad se pomeša dobijete tačno ovu prelepu bojicu kafe. Treća stvar bez koje ne mogu, kriva sam 100%, jeste internet. Kada mi stigne poruka da sam potrošila 50% interneta, bukvalno mi dođe da popijem jedan bromazepam. I ono što mi se desilo na letu za Miami jeste da nisam mogla s mojom karticom da kupim internet u avionu, a trebalo da provedem 11 sati na letu. Tada sam shvatila koliko sam ja zavisna od interneta. To je nerealno, to je nerealno generalno i od telefona, ali telefon bez interneta mi nije toliko zanimljiv. Internet mi ne dirajte. Naredno pitanje vezano je za shopping. Za početak samo da naznačim da su mi pluća u savršenom redu, iako to nije tema. Najviše volim da shoppingujem online zato što nemam toliko vremena da idem po radnjama i kada idem po radnjama bukvalno odem i već znam unapred šta tražim i samo kažem pokažite mi gdje je to, kao što je slučaj sa Zarom. Baš tada koristim njihovu aplikaciju u kojoj nađem proizvode koje želim, međutim oni nemaju online shop. Jako me često pitate šta sam obukla ispod fotke, međutim svaka moja slika je tagovana i možete tačno da vidite, dakle haljina je ta i ta, dakle Body Lindex, Zara haljina. I bukvalno tako na svakoj slici na kojoj to ima smisla, dakle dovoljno je da samo jednom pritisnete na ekran i izaći će vam kog je brenda stvar koju nosi. Što se tiče online shoppinga, kada je reč o dizajnerskim stvarima, tu imam dve aplikacije, odnosno dva sajta koje koristim, a to su Farfetch i MyTereza. Na ovim sajtovima često možete naći stvari koje su dosta snižene za razliku od flagship stora u kome su stvari jako retko snižene. Što se tiče kupovine na domaćim sajtovima, vrlo je često da domaći sajtovi uopšte nemaju online shop i baš iz tog razloga volim da kupujem na Funky Body. Njihov sajt izgleda ovako, trenutno kao što vidite sniženje do 50% i stvari vam stižu, meni su prošli put stigle za recimo dan i po i ja za vas imam dva promo koda, a to su JUL10 i DUNJA10, što ću vam ispisati na ekranu, tako da za dve porudžbine u toku mjeseca jula imate priliku da iskoristite
popust. Druga najbitnija stvar kada se radi o online shoppingu jeste način plaćanja. Ja ću reći da je to veoma jednostavno, da ne treba ničega da se bojite, da vas niko neće prevariti, o tome sam već jednom pričala. Ja koristim trenutno karticu Addiko banke, koja se koristi kao i svaka druga kartica, s tim što možete da plaćate naravno i svoje cehove za online shopping, što domaći, što inostrani. By the way, kartica miriše na jagodu. Tako da mi zbog nje i ceo novčanik miriš na jagodu, što je veoma bitno kada ste devojka ili žena. O šta fali, frau Šilovički? Kada buči jednu delikople da vidiš, svi pitaju da si devojka ili žena, sada ti! Devojka! Kod! Pitanje koje dobijem apsolutno svaki dan jeste kada na story postavim neku pesmu. Ti! Ne mogu da stignem da odgovorim svima, a vrlo često sam u gužvi i ne mogu da stignem da napišem na story koja je pesma u pitanju. I sad ću vam reći u stvari tri kojim se ja služim kada ja kod nekoga čujem pesmu. Bilo koje dve, tri reči iz pesme. Ovdje već izlazi. I na taj način sam našla pesmu bezuslovno, dakle dovoljno je da znate dve ili tri reči. Druga caka jeste da downloadujete aplikaciju Shazam. Adio amore, još volim te jako i jako si davno izgubila sjaj. Dakle, kad čujete pesmu, uključite Shazam i držite 2 do 3 sekunde dok on ne prepozna pesmu i on vam napiše koja je pesma u pitanju. Kao što šerif Konjević kaže, kasno će biti kasnije. To će biti kasnije, kad vrata otvori. Tako je, za mene uvek kasno kasnije kada se radi o kašnjenju. Ovo pitanje bih zaokružila kao pitanje vezano za negu, generalno. Dakle, postoji mnogo pitanja koje mi postavljate na temu toga, na primjer, koji pudar nosim. Uopšte se ne radi o tome koji pudar nosim, nego kako negujem lice koje je ispod toga, pa onda svaki pudar deluje dobro. Radi se o tome da ukoliko želite da izgledate dobro, da li je u pitanju lice, telo ili kosa ili šta god, morate da radite na sebi. Što se tiče nege lica, na svaka 3 do 4 mjeseca idem na higijenske tretmane. Inače, idem na tretmane u Indiju i ostavit ću vam sve preporuke za, dakle, da li je trener, da li je nega kose, kože ili šta god, sve ću vam ostaviti ispod. Trudim se da redovno idem na masaže lica koje su jako bitne ukoliko želite da održite tonus lica. To su prosto masaže koje nazivam anti-age masažama. Želim da budem mladolika koliko god je to moguće da održim. I naravno da tu imamo moment genetike, dakle meni je generalno čisto lice, bubujicu imam s vremena na vreme, tu i tamo, ali i lice koje čisto morate da održavate, kao i telo. Dakle, opet je reč i o genetici, ali i o tome da ja treniram posljednjih 5 godina i to sigurno znate. Bez obzira na to s kim trenirate, bitno je da trenirate. Postoji samo jedna stvar koju sam zaboravila da kažem treneru. Juče sam doručkovala burek sa sirom, a danas burek sa jabukom ili jabukovnjaču.
Postoje dva proizvoda koje koristim kao potporu svemu onome što radim za negu svog lica i tela, a to su Medexov kolagen i kolagen body. Ne znam da li znate, kolagen je protein koji se nalazi u našem tijelu, kosi, noktima, tetivama, hrskavicama i kostima. Starenjem se smanjuje proizvodnja kolagena u tijelu, zbog čega dolazi do pojave bora, do lomljivih noktiju, opadanja kose itd. Svako jutro popijem ovaj kolagen, možete ga mešati sa jogurtom, sokom ili vodom. Jednu mericu stavim, ja najviše volim u jogurt, i onda to izmešam i popijem. Tri zablude o meni. Prva i možda najveća zabluda o meni jeste da sam ja osoba koja je svaki dan 100% u raspoloženju života. Pozitivna. Nisam. Znači, hiljadu puta mi se desi da idem na neko snimanje i da samo tog momenta kada uđem u kola i kada ostanem sama, me stignu sve te stvari koje mi se pored svog tog blogerskog glamurosnog života dešavaju. Poslednje 10 dana imam zdravstvenih problema, imam težak neki period, ne znam šta mi se dešava, znači šta bi rekla Ana Nikolić, mala je labilna. Ja smatram, nadam se da sam u pravu, da ja dobro hendlujem situacije gde nisam raspoložena i da to niko ne može da primeti dok ja ne ostanem sama sa sobom. Međutim, nekad se desi da to prosto ja sakrijem, ali mi na neki drugi način ispliva. To se baš desilo kada sam išla na snimanje za iDJ Videos, gde sam ja se trudila jako da prikrijem to da sam strašno neraspoložena i da sam bukvalno do momenta dok nisam ušla u njihovu zgradu plakala. Međutim, ja to nisam uspjela u tom momentu da sakrijem. To se odrazilo na moje ponašanje tako da su ljudi ispod klipa pisali kako sam se jako uobrazila i kako sam jako tako poš i kako sam prosto puna sebe i tako dalje. I ja kad sam pogledala taj video i zamišljala da nisam znala pozadinu priče, to je da ja taj dan nisam bila za snimanje, verovatno bih pomislila istu stvar. I to nikad nemojte da zaboravite, da nikada ne znate šta je iza nečega, iza nečeg osmeha, iza nečije suze i tako dalje. I ovo je svakako prvi i posljednji put da ću vam pokazivati ovako nešto, jer želim da i dalje kada pogledate moje videe razveselite se i ne znate koliko poruka dobijem posle svakog vloga gde mi kažu: ljudi, imao sam težak dan, raspoložila si me, i to su poruke koje ja želim da dobijem, a ne da nekog rastužim. Well, my aspiration in life would be to be happy. Druga velika zabluda o meni jeste ta što mnogo, mnogo ljudi ne zna da sam ja u stvari jako stidljiva. Kada dođem na neki event, na primjer, a ne znam nikoga, ljudi često misle da sam ja drksi i da sam jako nadrkana i da stojim tako zato što sam ja poša i tako dalje. U stvari se ja stidim kao ne daj Bože, znači bukvalno i pred ljudima koje manje više znam, jako sam stidljiva, nikad neću izgovoriti prvu reč. Međutim, kad me prođe ta stidljivost, to je to. Zaboravite da sam nikad bila stidljiva. Da li ovako je Delenko? Aha, jel sad taj moment? Da. Treća zabluda vezana je baš za Enu. Mnogi ljudi ne znaju. Ljudi misle da sam ja duhovita. I to negdje jeste istina. Ali još jedna istina jeste to da sam ja mnogo forica u poslednjih 6-7 mjeseci do godinu dana pokupila od devojke sa moje leve strane. Verovali ili ne? Dakle, boleće me, plodnje. Samo što ja te forice placiram prosto tako da postavljam... Na 0.11. Viralne, razumeš? Da, to je to. Gori, pokupila od nje.
Hit života. Hit života, sve života, znači ovo života, haljina života, ovo života. Da. Čula od Ene. Iako vam ona nizam, možda s toga iako vam ja, ja, mi izgledam kao neko. Ti više izgledaš poš, a ja više izgledam kao uličar. To, kao koji nije, baca fore. Uličar da. U pozitivnom da. Smislu. U svakom slučaju, ponosna sam što sam deo sada ovog vloga, odnosno što to priznaješ predamnom. Da. I što svih tih milion pregleda što imaš da služem bar 500.000 ljudi, da li ste normalni? Znači subscribe, like, znači, share. Ništa, evo, hvala ti. Pozdrav za fans. I sada pitanje sa rekordnim brojem postavljanja na svim živim mrežama. Mnogi ljudi, da li iz Srbije, da li odavde, stalno govore kako nas dve jako ličimo. To je sve u redu, dakle, postoje stvari u kojima smo mi slične, kao da smo se izlegle iz istog jajeta. Na mojih 10 minuta, ona kasni još 10. Ono kada smo postale toliko bliske, da se i to dešava u isto vreme. Cheeseburg. U 4.17. Pamžite, bio vreo. Evo, evo, da se mi bar dala deo, evo, evo, Čizbugera tako belog. Ajde, žive se. Međutim, postoje i neke stvari u kojima i nismo toliko slične. Pripremi svoj najbolji profil. Da, evo. Je li ovo isti? Je li isti? Ne. Zato se meni slažemo, desni. Meni je bolji levi, tebi desni. Ovo sam ja. A ovo je ona. Njene četkice su poređene po veličini, po gustini i stavljene na ovu nepromočivu kesu da se slučajno ne bi oštetile. Ona je uvek bar 10 km iza mene. Dok ona kupuje 7 magneta za sat i po vremena, ja za to vreme kupim celu prodavnicu. Koliko god da krene pre mene da se sprema, njeno šminkanje uvek traje 20 minuta do... Moja mama je prosvetni radnik. I moja mama je prosvetni radnik. Moj tata je onako prosvet, tamnoput, visok, ima malo stomačić. I moj tata je visok, prosvet, i ima stomačić, i tamnoput je. Mislim da imamo problem. Halo. Ćao, tata, ćao. Imam jedno pitanje za tebe. Šta si radio sa 89. godine? Tata, jel si ti siguran da smo mi Jovanić, a ne Jovanović? Hashtag healthy. Hashtag ušće. Hashtag... Ušće. Hashtag srce za jo. Hashtag zvezde. Da uradimo DNK analizu. Mislim da je vreme, bekanice. Jel može za početak jedan gratis raspevavanje? Kome da veruješ kada sunce svane? Noću živnu ljubav ne ume da stane. I celu noć hvale. I to traje, i to traje, i to traje.